Kao što po naslovu vidite, danas radimo šta se nalazi u mojim usma. Ja sam pripremila pet stvari i Merima je pripremila pet stvari za mene. I ovdje imamo poveza kojim ćemo svezati oči. A, prvo ću ja nju, pa će na A da meni. vidimo ko će prvi. Zimi za mi Zimi zum. Isto. Zimi za mi zum. Zimi za mi zum. Sad, sam da. Jel vidiš, koliko vidiš prstiju? Nula. Ne znam, hajde. Red! 2, 3, 8, 5. 5. Pa pogotovo se. A stvarno se ne vidi. Čekajte, moram. Prvo ćemo vam, prvo ću joj otvoriti ovo. Ako ga vidite ovako. Pozor. Ja ovdje... Šta li je? Joj, ona ovo najviše voli. Možda, ne znam, možda ja najviše voli. Moki, ali prvo ćemo... Aj! Ispadem, moram ovaj da stik. Ovaj ćemo da... Sad će ono pogoditi. Tako. Jesam ovaj. Bravo, daj, svaka čast. Ovo, i ovo pojedi dalje. Evo ti pojedi ovo, dok ja to nosim. Sljedeće po redu je... Čekajte, sam da ja ovdje napravim ovo. Ovo. Samo da ja... Je spojila? Jesu. A, znam kako se zove. Hajde. Da li će pogoditi? Šta je? Neki keks. Kako se zove? Jesu te daješ? Moćeš još probat. Kao... Kako da kažem? Hajde kao štrudla. Da, bravo, drugi put. E, sada idemo. Ja sam uzela ovo, imam još troje stvari da joj danim, ali prvo ćemo ovo. Znači, ja sam, čekaj samo da je uzmem ovo, da ogulim samo malo. Znači, ako smijem reći, ovo je sam da vam što ja volim. Šta ako nije to što ti voliš? A? Hoćeš se ljutit na mene? Neću. Ajde. Čekaj samo da ja uzmem na viljuškovu. Ajde. Pojedi sve! Paprika! Pa kako? Osjetim! Ne! Sad ću drugu. Uziš četvrtu. Da, četvrtu. Ali ovo je, moram samo da ogulim ovo, joj. Ne gledaj. Znači, ona je sve četiri pogodila. Tri. Da, tri. Čekaj, samo da ja ogulim. Ovo je nešto moje najbolje od povrća. Hoćeš da ti posolim? Samo da nije luk. Hoćeš da ti posolim? Ako treba da se posoli, posolim. Sve! Sve! Otvori usta. Krasno! Eto ja sam pošla. I zadnje po redu je ovo. Ako vidite. Jo, krasno. Da. Sve četiri stvari. Ja kad otvoriš oči da vidiš da sam urapla. Otvori usta širom. De! Ovo je nešto najbolje. Keks. Kako se zove? Sa naranđom okrugli. Biskvit. Dobro. Hajde. Znači, ona je sve pet stvari pogodila. Pogledaj ovo, Amina, na stolu.
možda budemo... Oči me boli. Hoćemo snimati ili... Posle ovoga. Okay. O, kako mi oči zabole. Kako su mi oči zabole. Da vi vidite šta sam ja vratila prstva. Stani. Koliko vidiš prstiju? Do. Nije tako dobro, ne vidiš. Samo malo. No, ja sam tu sakrila, vamo, nemoj virt. Moram ponovo upadam Ne! joj trepušu. Zatvori to tamo. Ne mogu da gledam. Boli me obrva, znaš da sam se udarila. Ne mogu, trebuša me boli. Dobro, hajde, moram malo polako. Koliko vidiš prstiju? Jedan. Dobro, ne vidiš. Nemoj dirati! Skloni ruke! Pa nisam još ni otvorila. Pa stavi na kameru da vidiš šta sam i ja sam tako. Evo. Ako ja ne volim to, ima tako. Voliš. Otvori usta. Hajde i ja sam. Zagrizi. Au. Prasu. Domaći keks. Yes. Godla si. Nemoj da gledaš. Da. Pokaži na kameru. Ajde. U obliku je srca. Medenjac. Medeno srce, dobro. Sajako! Ajde. Ne smiješ da je odiraš. Znači još? Plažma. Ne. Još jedan pokušaj, u stvari dva. Plažma! Nije. Keks. Koji? Kao obliku neko kao krug, ali ovako. Ne, evo ti još. Oh, ne mogu da počinu. Keks je! Al koji? Evo ti još. Ne smiješ da vidiš. Ajde! Ne! Moram ako. Nemoj više da diraš. Ajde. Keks! Ali koji? Pa svakakvi. Jel se predaješ? Ne. Drži. Keks je? Pa koji? Keks koji? To je keks sa... Evo ti još. Plažma. Nije. Nemaš više pokušaja. Predaj. U stvari... dobro. Ovo je keks peti. Sljedeća stvar. Pokaži mi. Pokazala sam. Sam da ja pojedem. Ajde. Šta je ovo? Je ovo meso? Nije. E, ali mogu pljunit. Ne možeš. De, nije meso. Nije meso. Onaj... Tost! Da, ili ne? Da.
Ali imam samo četiri. Koliko imam budova? Još imaš četiri buda. Još malo. Ovo ćeš odmah pogledati. Ajde. De. Smaki! Jeste. Uj, možeš da skinješ po... Imam samo če... Aj, ne mogu da gledam. Znaš kako se bijelo? Nemojte me gledati oči. Mi smo napravili haos. Dobro, nije važno. U ovoj igri sam ja pobjedila, ja imam 5 bodova, pogodila sam sve, a ona nije samo jednu, to jest nije petit keks pogodila. Tako da ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, u komentarima nam napišite šta još želite da snimamo i pretplatite se na naš kanal. Ćao!